Au, što je ovo dobro? Pali. Kao da ima alkohola. Kako je ovo piće? Neka vrsta nektara, njegov neki recept. Oprostite, oče. Nema ni trunke alkohola. Je li Gavrilo da nema ovde alkohola? Bez alkohola, oče, od svetih gnjilih šljiva. Od svetih gnjilih šljiva. Oprostite, da li mogu dobiti još jedno? Kako da ne, sine, samo pazi, ja to ne dajem svakome. Ti mi se sviđaš. Hvala, oče. Ovako piće nisam nikad pio, a pio sam svašta. Kažete, od gnjilih šljiva. Od rajskih šljiva. Gnjili.